više menjam trepavice i gaće nego što se ti promenilo za 4 meseca. Tako da, aj, to bi da mrtvi, sve što je kod mene, to se zna tako. Ne stavlja me usta prljavuša. Prljavuša. Odvoj, mora da obajem. Tanja, ideš na polje? Neka ti me zdravi. Meni Čenko kaže prljavuša. Evo me se potresa. Potresla sam se mnogo. Molim produkciju da mi pošaljete jedan magnezijum. Šumeća tableta. Koga budem videla ovde se šminka šminkom ubacam na fon. O, samo da ti kažem, samo udiš. Pazi, ne interesuje me uopšte, slušaj, znači bacam i lomim. To je to. Lomi. O, ne, no. Tebi se niko nije obratio. Ajde, jesi ali, lomili. Beri gaće za 4 meseca. Slušaj, devojko. Beri gaće, menjam više trepalice. Ako su moje gaće prljave. Menjam više trepalice. Što gaće onda? Za 4 meseca. Što onda? Čuti, bre, kupaćo, napadaš ovu devojku. Ovdje, bre, sram te bilo, bre. Znaš kako se okarakterisa na napadu, bre, prljavuša? Rekao joj, ljudi, kjeva. Alo, čuti i pokri se učima. Lezi ovdje u tvoj prljavi krevet koji ne znaš da namestiš. Dečko je došao, ne da te ovdje krevet, ajde, čuti, bre, prljava. Čuti, prljava, beri kosu, nemoj da stavljaš bebi kuda. Oberi kosu. Oberi kosu. Tvoj nivo, pogledaj tvoj nivo, molim. Koji je tvoj nivo? Četiri meseca tvoj nivo ne vadiš krip iz usta. Samo jako, jače je najjače. Čemu za tebe maca kurva, šta si ti? Šta si ti? Pa maca je za tebe dama, bre. Dama, nemoj usta da me stavljaš. Nemoj usta da me stavljaš. Ako ne misliš, da imaš problem, nemoj usta da me stavljaš. Molim te, ajde. Oberi gaće, rekla sam. Molim te, dao mi se. Da te ober gaće po svojoj čistosti. Da ti ih treba, ajde. Ajde bre, skini se s grbače luni i sobi, preko njih si dobila kadar glupača jedna. Ko si ti? Ja stvarno, ja nemam vremena s ovim. Džekva, kokula kakvu, radio Džekva, idemo. Radio Džekva, prekini. Nemam ošte vremena. Tako je, ja sam mnogo kulturnija od tebe. Molim te, sami skloni. Mnogo kulturnija od tebe. Lezi tu, čuti kad ustaneš, peri gaće. Ćao. Da, prelepo, pogledaj. Pogledaj. Koga će ona da napada ovde? Napade ljude 4 meseca. Govori o kulturi. Prvi kad ne vadiš iz usta. Jer kad sam ušla, jesam ti rekla da se ponašaš bre kao devojka, kao da. Jesam ti rekla. Ja sam ti rekla da se... Ti nekom kaže da nije ona, ne vadiš prvi kad iz usta. Alo, osobo. Alo, osobo. Ne vadiš k i p iz usta. Jer te nije sramota tvoji godina. Ja sam starija od tebe da te naučim nečemu. Jesam ušla, jesam ti rekla da si o karakterica napolju kao svađalica. A ne kao peva Christian Grey, Christian Grey. Presela si Bogu i Otcu. Pesma ti je top. Pesma ti je to. Molim te, spadiš. Alo, moraš samo jednu stvar da razumeš. Da te ja nisam opljuvala nigde. I treba da te bude sramota. Samo da znaš. Sramota treba da te bude. Nena, molim te, da mi to presuđu. A kada izađeš, vidjet ćeš. Sramota. Ovdje su te pljuvali svi ljudi. Svi. A ti si svima opraštao. A ljudi koji te ne pljuju, ti za njih govoriš da su prljavi. Onda imam pravo da kažem da si ti prljavuš. A ja izumeš? Ja imam nosa u čega. Nemoj samo. Ako nekome daš nešto... Ja mogu prislušati, molite, ne znam. Gledaj, samo kaži. Ja imam na osnovu čega. Ok, sad ću da ti ja kažem pa ću... I sve to što si rekao... Pa može okačiš mačke rep. Gledaj, gledaj. Perče suđe. Slušaj, ako ti ovome nekome ovo daš... Ne možeš kada to nekome daš... E, ali vidiš o čemu ti ja govorim. Taj neko da vrati, taj neko opere... I slično, a molim te sada mi skini, znači ne, stvarno ne želim da se razmene sa tobom. Ti se skini s mene, ti si meni nebitna, napolju si okarakterisana, znaš kako? Kad izađeš vidjet ćeš, da, pa da, zato što ne vadiš pojik iz usta, nauči, promeni malo reči, daj neku kulturu malo, jer si mnogo nekulturna. A dobro, s obzirom da, kako su te okarakterisani, kao, kako, kao dobru devojku ili šta? Pa dobro, trebaš se zahvališ Luni i Slobi što su ti dali kadar. Anđelo, tebe ne ubrajam ovo ništa. Pošto si ti normalan momak, pa stavi malo prst na čelo. Treba da imaš devojku koja pojik ne vadi iz usta.